Da, a da li bilo isto situacija nekih, evo ti si rekao da su oni bili svi dobri prema vama, jeste imali neki problem Nikad, nekada ne. od nekih možda nepoznatih koji nisu u tom svetu, pa da je morao neko da vas zaštiti od njih? Pa ne. Ne sjećam se toga, ne. Nije to bilo, svi su znali. Pošto su mnogi voleli da se dokazuju tako što bi se nekom pokazali se, evo ima nekog novog u gradu i ostalo, ali oni bi udarili verovatno na neke poznate iz tog sveta, a ne Da vam kažem, sad na nekog muzičara da udare ili tako. ta starija garda, to sam rekao mislim na početku, da ta starija garda žestokih momaka su mnogo volili pevače. I to je bilo totalno obrnuto. Oni su štitili pevače. Tako da toga nije bilo, ja se toga ne sećam. Kasnije možda jeste, ali iz nekih priča sam slušao da su neki drugi pevači nagrabusili ponekad od nekih drugih momaka, ali u naše vreme, ja to ne, ja ne pamtim to, ne sjećam se da je tako nešto bilo. Ja smo samo bili korektni, možeš da znaš se ponašaš, naravno. A dobro, evo sad kad to pominjemo, onda kad je bila ta slava Dževa, kad se pojavila, je li bilo neki koji su se tu narodski rečeno prišljamčili i hteli da se očešu o tu slavu Dževu, o to što si ti, ajde da kažem, uz njega, da probaju tebe možda da nekako skrajnu, da sebe ubace ili tako nešto? Ja mislim da između nas nije mogao niko da stane tad. Ja i on se pogledamo i znamo šta hoćemo. Spavali smo 4 sata dnevno, a 20 sati smo bili zajedno. I kad spava, ode sat i vrati se, maltene spavamo zajedno. To znaju iz perioda tog, generacija moja i to, da smo stvarno bili jedna duša. Plivali smo dobro, snalazili smo se, sve se to brzo desilo, znaš, mora se snađiš u svemu tome, da plivaš, da svakog ispuštuješ i da shvatiš da nisi nezamenjiv. Nisi ti Bogom dan, da misliš da si nezamenjiv. Možda je negde, sad možeš da kažeš da si napravio ozbiljan trag, ali moraš da budeš. I pravilno je da budeš skroman, jer nisi nezamenjiv. I Dže je to dobro shvatao, znaš.